Zvaničici u Beogradu zadovoljni su ovim izveštajem i pohvalama, ali isto tako spremni da rade na otklanjanju onoga što se navode kao kritike i primedbe. Predsednik vlade Aleksandar Vučić zadovoljan je što je Brisel pohvalio ekonomske rezultate i regionalnu ulogu Srbije. Kaže, posla ima još mnogo, naročito tu ističe kao jedan od prioriteta reformu pravosuđa. I Beograd i Brisel slažu se da bi što pre trebalo da dođe do otvaranja novih poglavlja. Od prethodnog do ovog izveštaja otvorena su 4 poglavlja, a plan je da nova poglavlja budu otvorena već do kraja godine. Posle izveštaja Evropskog komesara više od 90 stranica pohvala, ali i kritika iz Brisela i u rukama srpskog premijera. Pohvale za ekonomske reforme, regionalnu ulogu Srbije i ponašanje Srbije u migrantskoj krizi. Možemo da konstatujemo napredak na putu otvaranja prva 4 poglavlja koja se tiču vladavine prava i normalizacije odnosa sa Kosovom. To potvrđuje strateški cilj Srbije, a to je pristupanje Evropskoj uniji. Ističemo i napore u unapređenju javne uprave, podrške privredi, ambicioznim reformama u tom pogledu, kao i dolazak novih investitora koji su privučeni boljim poslovnim ambijentom. Ovo izveštaj čini mi se u dobroj meri realističan i ozbiljno sastavljen. Naravno da ne moram da se saglasim sa svakom stvari unutra, ali to je valjda i normalno i razumljivo, toliko više i tačnije govori o ovome što sam upravo izneo. Za nas je veoma važno da gotovo u svim poglavljima ostvarujemo napredak. Među primedbama u izveštaju od korupcije kao ozbiljnog problema pitanja medija do neizručivanja troje funkcionera Srpske radikalne stranke Haškom tribunalu. Također sam video analizu naših odnosa i sa Sjedinjenim državama, Rusijom i Kinom. U odnosima sa Rusijom nisam sasvim razumeo zašto se govori o sporazumima koje ima Srpska napredna stranka sa Jedinstvenom Rusijom i ne vidim kakve to veze ima sa analizom državne politike, ali svejedno prihvatam i to jer nije davan poseban vrednosni sud. I pored ostvarenog napretka, ključna stvar je u implementaciji najvažnijih reformi, posebno u oblastima kao što su ratni zločini, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, sloboda govora, javne uprave. Izveštaj sadrži preporuke po tim pitanjima. Sve to zahteva vreme, neće biti lako, ali Unija podržava Srbiju na tom putu. Do planiranog otvaranja novih poglavlja nije došlo u oktobru, ali i Brisel i Beograd veruju da će se to desiti do kraja ove godine.